Já bylo to napravdu 11 srpna, da tako kažem, povećanje koje je tražilo dijalno preduzeće Subotica Trans. Ono što je važno napomenuti jeste da su cene bile od 2014. godine, znači nisu bile korigovane. Učešće cene nafte kao pogonskog derivata u ovom preduzeću je u nekom preko 32%. Ono što je važno da je rast cene nafte koji znači, diktira svetsko tržište, odrazilo se i na domaćem tržištu, a gledavši od januara do septembra ove godine poraslo preko 15%, i zbog toga je usledilo i ova inicijativa koja je uputilo preduzeće. Ono što je još važno napomenuti da u poređenju sa drugim gradovima, gradski i prigradski prijevoz u gradu Subotici i sa ovim povećanjem cene će biti najjeftiniji u Republici Srbiji. Sadašnje cene u Subotica Transu, cene karata su formirane 1. oktobra 2014. godine. Cena karata u autobusu, kupljena u autobusu je 90 dinara i u pretprodaji 60 dinara. Kao što je malo rečeno, sa sadašnjom cenom 60 dinara poslednju godinu danas smo to je najjeftinija karta u Republici Srbiji i trenutno smo po tome i poznati. Ta cena karte kupljena u pretplati ili elektronskim novčanim kartama, popularno zovemo, ona služi za formiranje svih ostalih cena, znači mesečnih đačkih, mesečnih karničkih karata, ona služi kao osnova. Sadašnje povećanje od 5% ili 5,5% je isključivo i samo isključivo zbog rasta cene goriva. Ja mogu ovdje imam neki spisak po mesecima i da ne bi sad ja tu svaki mesec, recimo januara 2018. Subotica Trans je plaćala gorivo 133,01 dinar, mi plaćamo jeftinije pošto imamo, kupujemo veleprodaje, imamo svoju pogodnu stanicu, da bi u oktobru 2018. cena na litra euro dizela bila 154,69. Kad se to prevede, koliko to utiče na cenu koštanja, znači to je tih 5% ili 5,5%. Naravno, to će uticati i na formiranje ovih mesečnih karata, pre svega mislim na đačke karte i na mesečne radničke karte, isto otprilike u iznosu oko 5%. Znači, jedini i samo jedin razlog je rast cene vode. Što se tiče javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, takođe promene cena nisu bile upućene od strane istog od 2014. godine, iako svi verovatno su i obavešteni i upućeni da postoji ugovor o zajmu za izgradnju uređaja za prečišćavanje otpadnih voda još iz 2004. godine, gde se kao jedna klauzula našla i obaveza uređivanja cena usluga javnog komunalnog preduzeća koja treba da izjednači se i po vrstama usluga i po kategorijama potrošača. To je na osnovu akcionog plana određena i visina te cene. Ono što je važno takođe napomenuti da je krajnji rok za izjednačavanje ovih cena 31. decembar 2018. godine. Ako opet pogledamo cenu predloženu sada od strane javnog komunalnog preduzeća da bi ispunio ovu ugovornu obavezu, ona i dalje gledajući čistu vodu koja je, da tako kažemo, pandan za druge gradove, vodovod i kanalizacija sa svojim cenama ovde na teritoriji Subotice koje imaju su takođe jedna od najjeftinijih u poređenju sa drugim gradovima. Ostali, malo je bi bilo
nezahvalno upoređivati za cene prečišćavanja i odvođenja, zato što mnogi gradovi nemaju rešenu infrastrukturu vezano za kanalizaciju i samo prečišćavanje otpadnih voda. Iz tog razloga mislimo da naš vodovod i kanalizacija prednjači kao, kako se zove, preduzeće koje razvijalo svoje komunalne objekte i svoju infrastrukturu i na neki način pregledamo primu u ekologiju ovog grada. Znači, cene čiste vode, odvodnjenje i prečišćavanje otpadnih voda su primjene od 1. oktobra 2014. godine. Na osnovu ugovora o zajmu između grada Subotice i EBRD banke od 2004. godine, a koji se odnosi na zajam za postrojenje, rekonstrukciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, utvrđena je i obaveza da se cena usluga vodovodne kanalizacije izjednači po vrstama usluga i kategorijama korisnika. A na osnovu akcijnog plana je određena i visina te cene. Cene su se izjednačavale postepeno od 2008. godine sve do 2014. Nakon 2014. uz saglasnost EBRD banke dobili smo prolongaciju u dva navrata, zadnji put na 2 godine do kraja ove tekuće godine. Preduzeće, pored pokrivanja svih operativnih troškova u poslovanju, u obavezi je da snosi troškove glavnice zajma po osnovu tog ugovora. Za rekonstrukciju prečistača uzet je kredit od 9 miliona evra tada i to vodovod plaća tu glavnicu godišnje u dva navrata, 17. juna i 17. decembra. Na dva jednaka dela je to podeljeno, jedan deo je 407.000 evra, znači puta dva, i imamo još obavezu da isplatimo još 3 rate. Sad u decembru i sljedeće godine još 3 rate i s njime se ugovor završava. U suštini, to je obrazloženje za izjednačavanje i povećanje te cene. Da govorim malo i o ciframa, znači ta cena se sad sa neto ukupno 99 dinara se pomera za 13,13%, to jest ukupna cena je 112 dinara neto za sve kategorije potrošača. To za vodovod znači mesečno otprilike jedno 5 miliona dinara prihoda, to je godišnje jedno 60 miliona, naravno po kalkulaciji o trenutnoj potrošnji. Te cene ćemo koristiti naravno za tekuće održavanje i pokrivanje naravno održavanje likvidnosti preduzeća. Da mi se dešavamo kojem na Magrebiš, da to Varoš, Varoš i sen institutu kada prekonstrukciju jaro, képezett négy ben kölcsönket föl. Ebben a kölcsön szerződésben van megfogalmazva egy olyan tétel is, hogy minden kategóriára ki kell egyenlíteni az árakat, és ebben a szerződésben, vagy akciótervben az is megvan állapítva, hogy ezek az árak mennyi kell, hogy legyen. Ugye a vízműveknek a kölcsön, ezt a 9 millió eurót, amit a szennyvíz tisztítóra fel a város, évente két részletben vissza kell fizetni. Ez a két részlet, ez júniusban és decemberben történik, egyenként 407 ezer eurót kell fizetni, tehát júniusban és decemberben is. És ez a úgymond visszafizetésnek még 3 rátája van, idén decemberben, illetve jövő évben még 2. Amit fontos itt kiemelnem, hogy ugye az áremelés ez a terv alapján 2008 óta minden évben bekövetkezett, egészen 2014 végéig. 2015, 16, 17 és 18 ban nem emeltünk árat, ezt az Európai Bank jóváhagyásával és beleegyezésével végeztük, vagy velük összhangban. És ugye ez az utolsó momentum ahhoz, hogy a szerződésnek eleget tegyünk, tehát ez volt az utolsó határidő, hogy az árainkat kiegyenlítsük, és hogy ezt a szerződést betartsuk.
még ugye kiemeltem három látánk van, az idén decemberben, illetve a jövő évben még kettő. Ez körülbelül mit jelent a vállalatnak? Tehát a vállalat nagyjából havi olyan 5 millió dinár bevételre számíthat, ami ugye a 12 hónappal keszorozva az körülbelül a 60 millió dinár. Beszélhetünk a jelenlegi fogyasztás alapján, és ezt az összeget persze a karbantartásra fordítani, illetve a cég likviditásának fenntartására van fordítva. Jössi, jedna vážna stvar je, pored zakona o komunalnim delatnostima, specifična situacija nam je kod javno komunalno preduzeće Subotičke toplane, gdje pored tog zakona promjena cene je regulisana i uredbom o utvrđivanju metodologije za određivanje cene snabdevanja krajnjeg kupca toplotnom energijom. Šta to znači? Po uredbi o metodologiji definisane su tri tarife koje moraju da sadrže cena. Tarifa 1 se odnosi na energiju, to je deo isporučene toplotne energije koju građani plaćaju za vreme trajanja grejne sezone. Tarifa 2 je površina ili instalisana snaga, to je deo cene koji je isporučene toplotne energije koji se obračunava za period od 12 meseci. I treća tarifa se odnosi na očitavanje, to je očitavanje raspodela isporučene toplotne energije. Važno je naglasiti da prilikom formiranja novih cena od strane javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana u obzir smo uzeli samo tarifu 1 i tarifu 2. Tarifu 3 očitavanje će iz, kako da kažem, dogovore koje proisteklo sa Subotičkom toplanom, tih troškova snositi isključivo preduzeće, znači ne građani. Ono što je još važno što metodologija propisuje, to je operativni troškovi koji nastaju po osnovu obavljanja energetske delatnosti, proizvodnje, distribucije i snabdevanja toplotnom energijom i oni mogu da budu varijabilni ili fiksni. Predlog za promjenu cena toplotne energije zbog porasta varijabilnog dijela cene može da bude podnet u slučaju kada cena energenta se poveća za više od 3%, a obavezno ukoliko se smanji 5%, dok kod fiksnog dela zahtjev za povećanje je opravdano ukoliko energenti koji ga čine porastu za više od 5%. Uzimajući u obzir također ovdje da u fiksne operativne troškove koji su definisani prema metodologiji ulaze i troškovi materijala, troškovi zarada, naknada zarada, ostale lični rashodi, troškovi proizvodnih usluga, nematerijalni troškovi, ostale rashodi iz poslovanja, možemo da kažemo da je javno komunalno preduzeće Subotička toplana od 2006. na istom nivou zarada, naknada zarada, znači nije vršeno povećanje nikako na, da tako kažemo, na, u interesu zaposlenih. Razlog za ovo povećanje ovog dijela je isključivo zbog rasta troškova materijala i proizvodnih usluga kao i amortizacije zbog aktiviranja novih osnovnih sredstava koje su u prethodnom periodu ulagali kao preduzeće. Kod varijabilnih troškova tu su predstavljaju opravdani troškovi koji nastaju u, sa promjenom obima proizvodnje, distribucije i snabdevanja toplotnom energijom. Tu spadaju troškovi energenta, hemijske pripremljene vode, električne energije i varijabilne troškovi i ostalo. Ono što je važno napomenuti je da je učešće troškova prirodnog gasa i mazuta sa 92% u odnosu na sve ove troškove koji su gore navedeni, troškove električne energije čine za oko 6% ukupnim troškovima što se odnosi na varijabilne troškove. Kod Subotičke toplane je još važno da znamo da rast cena nije bio od 2013. godine, iako se u 2015. i 2016. vršili promjena tarifnih obračuna, međutim cene nisu dirane. Ono što je važno, kao osnovni energent koji oni koriste za bukvalno svoje postrojenje i da bi mogli da nama kao korisnicima distribuiraju svoj proizvod, jeste cena gasa koja je u periodu, znači od januara do septembra ove godine, skočila za preko 20%. To je opet nešto što svjetsko tržište diktira, a na šta, da tako kažemo, ni država, ni jedinica lokalne samouprave nema mogućnost da interveniše. Važna stvar također je i opet napomenuti da u
odnosu na druge gradove, iskazano i po fiksnim troškovima, i po varijabilnim troškovima, kao i kad se sve to nekom metodologijom prevede u obračun po metru kvadratnom, sa novom cenom, Subotička toplana će biti takođe jedna od najjeftinijih od svih gradova u Srbiji. Svesni da svaka promjena cena, znaš to, one cene koje rastu i zazivaju određene poteškoće, finansijske poteškoće kod naših korisnika daljinskog grejanja. Moram da kažem da nikada od cena ovog direktora, verujem i ranije, da se nije studiozirom prišlo problemu kao što je ovom prilikom bilo povećanje cene. Hoću da kažem da se analizirala svaka stavka, svaka rashod, svaki trošak od strane gradske kuće, od uprave gradske kuće, sa naše strane, znači ima temeljno analiziranje kako bi na neki način balansirali ovu situaciju koja je izazvala povećanje cene gasa. Mi moram da kažem da cena gasa od aprila meseca, kako se društva vremena sezona je, svaki mesec rasla i ona je danas u odnosu na završetak prošle godine sezone prolazi 21,6% kao što je rekao kolega Vukelić. Ovo povećanje se znači ne odnosi na neke naše nerealne želje, ono se odnosi pre svega na pokriće onih troškova koji se odnose na energent, znači bukvalno samo da se plati energent, to je gas, znači u tom delu se odnosi. Tako da povećanje slučaja stambenih potrošača, ono iznosi 5,6%, varijabilni deo, a fiksni deo 7,09% je povećanje. Šta bi bilo, ja ću jedan primjer da navedem, ako uporedimo grejnu sezonu, proteklu grejnu sezonu koja je bila, znači septembar, da kažem 2017. i oktobar 2018. Šta znači, ako se ponovi takva grejna sezona 2018-2019, šta znači to povećanje, koliko će to biti opterećenje za pojedine građane, odnosno prema veličini stana, odnosno i prema lokaciji stambenih objekata, u smislu, uzet ćemo primjer jedne energetski neefikasne zgrade koja se nalazi na aleji Maršala Tita, jedne energetski efikasne zgrade. Recimo, stan od 40 kvadrata u energetski efikasnoj zgradi imat će na godišnjem nivou, znači na godišnjem nivou povećanje negde oko 1500 dinara. Stan od 60 kvadrata imat će povećanje negde oko 2370 dinara na godišnjem nivou. Stan 85 kvadrata imat će 2.970 dinara. Znači, ako bude sezon vremenske prilike ove godine kao i prošle godine. Sliče jedne energetski neefikasne zgrade. Stan od 40 kvadrata imat će povećanje 3.000 dinara. Stan od 60 kvadrata imat će povećanje 4.500 dinara, a stan od 85 kvadrata imat će 5.600 dinara povećanje za celu prednosti. Ono što je veoma bitno, mogu da kažem da, kao što je rekao kolega Vuković, da mi nismo cene povećavali dugi niz godina, bez obzira na cenu gasa koja je varirala. Ona je varirala od 28 dinara pa i do 40 dinara. Moram isto da naglasim da se u zadnje dve godine cena pristupa distribuciji, cena pristupa transportu prema Srbija gasu povećala za 10% puta. Znači, pre dve godine mesečni zakup toga, da kažem, je bio oko 400.000, danas imamo 5 miliona na mesečnom nivou. Da li mi koristili gas, da li koristili svaki mesec, to moramo da izbjerimo na Srbiji gas. Da li možete reći kada se završe sve procedure, kada se mogu očekivati novi cenovnici sa novim iskazanim cenama? Naravno, ovde će se ispoštovati zakon o potrošačima, gde je rok 30 dana od usvajanja ovih cena od strane gradskog veća, tako da će primjena biti od 1. decembra. Znači, sve nove cene će biti od 1. decembra. Gradska uprava se vodila pre svega zakonskim osnovama koje imaju za obračunavanje i korekciju cena. Ono što je važno reći da zakon je jasno definisao u određenim segmentima da ukoliko gradsko veće, a naravno javna komunalna preduzeća, dokažu stvarnu potrebu za povećanjem cena, ne pristupi, da tako kažemo, odobravanju ovih
ovih cena, dužno je da na neki način definiše cenu prema građanima i da nadoknadi javnim preduzećima tu razliku u ceni. Iz tog razloga zaista smo detaljno pregledali i analizirali svake troškove i sve moguće elemente koje utiču na formiranje ovih cena i jednostavno sa tako pripremljenim materijalom smo izašli pred gradsko veće gde smo zaista iscrpno obrazložili svi mi kao i vi ovde prisutni, verovatno u nekom delu svog života se susrećemo sa ovim energentima koje su svi oni naveli računajući ugovornu obavezu koja nam je, da tako kažemo, nametnuta iz prethodnog perioda. Svi u nekom delu života smo korisnici i nafte kao energenta i gasa, tako da znamo veoma dobro da je to povećanje realno i da je to nešto što je stvarno afektira tržište. Naravno, ukoliko dođe, mi ćemo pratiti razvoj situacije, ukoliko dođe do smanjenja, svakako će naše javno preduzeće kao odgovorni servisi građana da izađu sa novom, tako kažem, umanjenom cenom, ukoliko to bude moguće i mi ćemo uveće kao gradsko upravo to podržati. Ako bi to u dinarima, za varijabilni fiksni deo? Ovako, za stabilne potrošače, u procentu je 5,6% varijabilnog dela, a fiksnog dela je 7,09%. A koliko to u dinarima u odnosu na... A u dinarima, da, izvinjam se. Stara cena stabilnih potrošača je bila 4,79, a nova je 5,13. Varijabilnog dela, a fiksnog dela stara cena je bila 27,32, a nova cena je 28,85. Mislimo da će ova